Svi misle da dobro poznaju Marinkovića, a spekuliše se da je krofak za Takijevu ćerku previše dosadan. Bivši zadrugar Edo Fetić, koji je ujedno i bivši ljubavnik Maje Marinković, gostovao u jednoj emisiji gdje je dao loše prognoze za vezu Marinkovićeve i Stanislava Krofaka. I dok jedni misle da je objektivan u svojoj oceni, drugi slute da je reč samo o ljubomori. Pa dobro, ja sam rekao malo pre, mislim da je on nije Majin ti, previše je miran za nju. Znam je dugo, mislim da je trebala da ostane sama do kraja, ali ona voli da bude u toj priči, tako da je to Maja. Ona je skontala da će biti glavna priča i to mora biti Maja. Ako on bude okej prema njoj, bit će i ona prema njemu. Što vodi ka raskidu, jer nju to ne radi. Jedna je priča kad si unutra, jedna je kad si spolja. Odavde su mi svi foliranti, jedini iskren je Ša u toj celoj priči. Mi ga osuđujemo zbog plakanja i kukanja, što je idiotski, pa nisi u vrtiću.